Da, i pozdrav svima ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. I ovo je prva epizoda, mislim da će biti još, mada ne znam. Ajde sad, brže nam je da ga uništimo nego da skupljamo stvari. I mi ćemo da sad sve ovo ponesemo. Idemo da napravimo našu kuću. Da vidimo koliko imamo drveća. Imamo za jedan crafting table. Tamo je pustinja, što znači da ima stakla. Šta je ono, učinimo mi se kao da je selo. Ja sam htio da ubijem što više ovci, da bi dobio lunu. Ne, dve ovce. Pa gdje je treća? Ovce, sheeps, ovce, sheeps. Molim vas, jedna ovca. Nema ovce. Ništa. Učinimo se kao da je ovca, ali nije ovca. Ja počinjem sad svoju kuću da pravim i idemo da napravimo kuću. Ja cepam dosta drveta, pošto se od drveta najlakše pravi kuća. Imamo sad drvo. Koliko komada? 9 nije dovoljno, još malo. Ovdje ne idem, ovo je opasno zbog podvodnih zombija. Da, i ovo je podvodna verzija, ako na početku niste vidjeli korale. E pa da, ovo je vodena verzija, pošto mi se nešto desilo. Ako vam nešto malo čudno izgleda, izvinite, ali stvarno, izvinjavam se. I ja ću vas vratiti kad pocepam drva. I donekle sam stigu, evo imam 27 ovog drveta i mislim da je to dovoljno krasije. Ajmo da napravimo kuću. Bum, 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 bum. Puno. Ajmo sad da počnemo da pravimo kuću. Idemo. Znači ovdje je ovako, ovoliko blokova će da bude, a dugačko će da bude 4. Još ovako takoc, i ovakoc, i ovakoc, i ovakoc. Bum. Sada ne znam šta ću da radim. Ja što više ovo radim, ja više ne umem da pravim kuću. Ovca. Sreća pa sam u akaciji. To, imam svoj krevet. Da uzem crafting table. Ovo je privremeno tu. Tako i tako svoj moj beli krevet. Obojat ću ga u žutu, ali posle. I sada ću da nastavim. Znači, ako još niste, bacite like i pretplatite se za još ovog preživljavanja. I znači, ovo je baš dobro smo započeli i mislim da smo ovo super započeli. I znači, sada ćemo da napravimo ovo ovako, da ovo uništim, da prevoćem da se stekuje i ovamo. I drugi sprat ćemo u sljedećoj epizodi da pravimo, a sljedeća epizoda ne znam kad je, ali dobro. Ovako, nemoj to da mi radiš, molim te nemoj, samo hoću da završim kuću. Evo ga, tako. Sada razbijem ovo, da unutra stavim malo kovčega. I da uzmem ovo, crafting table. Ima jedan chest već kod sebe. Tu da postavim chest. Ima još ovoga kače, to sam ispotvorio. Još malo, evo još 2 chesta. Tako. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u sljedećoj.
Pozdrav!